Zapratite nas na Instagram i Facebook stranici, delite objave sa našeg YouTube kanala, pridružite se Viber zajednici i preuzmite aplikaciju za mobilne telefone. Vrhunski kulturni sadržaj, pozorišne predstave, koncerti, izložbe, predavanja, bogat filmski program. Samo za vas i zbog vas, Dom kulture Čačak. Dobroveče i dobrodošli na predavanje omiljenog profesora studenata Filološkog fakulteta u Beogradu, profesora dr. Rajne Dragićević. Ona je večeras naša gošća koju smo pozvali sa povodom kako bismo prigodnom temom obeležili dan slovenske pismenosti i kulture koja se uvek obeležava 24. maja na dan Svete braće Ćirila i Metodija. Večerašnji program je deo celodnevne manifestacije Srpska leksika u prošlosti i danas, koju partnerski organizuju književni program Doma kulture, Udruženje čuvari dela Vuka Karadžića, uz podršku grada Čačka, Naučno-tehnološkog parka, članova i sponzora udruženja. Na današnji dan prisjećamo se svete braće Ćirila i Metodija, misionara, kulturnih i političkih diplomata, tvoraca prvog slovenskog pisma, glagoljice. Ponavljamo lekcije iz istorije srpskog jezika, prisjećamo se važnosti pisma, ali isto tako današnji praznik je prilika da se zagledamo u savremeni srpski jezik i uočimo brojne pojave koje ga ruže, od vulgarizma do preterane upotrebe tuđica i opšteg pada jezičke kulture. U ovom istom prostoru jutro su učenici osnovne škole Sreten Lazarević održali dve vršnjačke radionice koje su nastale iz prošlogodišnjeg projekta Raskolnik kulturni aktivizam mladih udruženja čuvara dela Vuka Karadžića i bavili su se pre svega srpskom leksikom iz prošlosti i čuvajući od zaborava narodnu kulturnu baštinu. Neke od njihovih edukativnih postara i panela još uvek možete da pogledate u ovom prostoru. Večeras ćemo fokus ipak staviti na savremenu srpsku leksiku, naročito na banalizaciju i pejorativizaciju javnog govora, zbog čega je sa nama profesor dr. Rajna Dragićević, redovni profesor Filološkog fakulteta u Beogradu. Dakle, profesor koji je svojim čuvenim govorom studentima skrenuo pažnju celokupne javnosti na etičnost koja prva strada u zlom vremenu, ali ostaje postojana u svakom dobrom čoveku, čija vrlina ne traži izgovore. Profesor dr. Rajna Dragićević je srpski leksikolog i leksikograf, doktor filoloških nauka i univerzitetski profesor. Uz navedeno bavi se i tvorbom reči, metodikom srpskog jezika. Od 2013. godine zaposlena je kao redovni profesor na katedri za srpski jezik sa južnoslovenskim jezicima Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu za više predmeta. Obavlja brojne aktivnosti u slavističkim i srbističkim institucijama, projektima, uredništvima, časopisima i društvima. Savremena srpska leksikografija i teoriji i praksi, kolektivna monografija čiji je urednik, Srpska leksika u prošlosti i danas, Novi Sad, 2018. Matica Srpska i Srpska leksikografija od Vuka do danas, čije je jedan od urednika. Ovi naslovi rečito svedoče o tome da je reč o naučnom delatniku koji daje značajan doprinos razvoju srpske leksikologije i kulturne istorije. Celokupno profesionalno angažovanje profesorke Dragićević moglo bi se nazvati upravo imenom Srpska leksika u prošlosti i danas, kako glasi upravo naslov njene knjige koja se studiozno bavi pitanjima razvoja leksičkog sistema srpskog jezika od praslovenske epohe do danas. To je knjiga, baš kao naš današnji celodnevni program, podeljena na dva dela. Prvi deo razmatra bogaćenje leksike srpskog jezika u prošlosti, a u drugom delu se govori o tendencijama u bogaćenju srpske leksike u savremenom dobu. Stoga se može zaključiti da je reč o otvorenoj knjizi koju će dr. Dragićević dopisivati tokom celog svog akademskog života, a večera ćemo čuti do kakvih saznanja je došla osluškujući savremeni javni govor. Pa da je čujemo, izvolite. Zahvaljujem na ovoj lepoj najavi.
A posebno zahvaljujem na tome što vidim da ste pregledali knjigu i da znate kakav je njen sadržaj i čega se sastoji i tako, to je zaista lepo. Na samom početku htela bih svima ovde prisutnima da poželim srećan dan slovenske pismenosti, dan Ćirila i Metodije. Od pre nekoliko godina taj praznik proslavlja se i u našoj zemlji, on je proglašen za državni praznik i to je zaista veoma važno zbog toga što proslavljati početke naše pismenosti i početke pismenosti svih slovenskih naroda veliki je razlog za proslavu, za slavlje i zato je to jedan možda i od najvećih i najvažnijih praznika koje imamo, a koji, nažalost, do sada je bio potpuno negde zanemaren. I nadam se da će u godinama koje tek predstoje u svim gradovima, u svim selima, u svim mestima naše zemlje ovaj praznik biti i više obeležava nego što se on obeležava danas. I zato mi je veliko zadovoljstvo što sam baš na današnji dan pozvana da održim svoje predavanje. Jer mi nekako imamo sklonost ka tome da sebe doživljavamo kao balkansku zemlju, to ćete vrlo često čuti, evropsku zemlju, čak i kao podunavsku zemlju i na taj način govorimo o sebi. Ali čini mi se da najmanje sebe doživljavamo kao slovenski narod i da svoju zemlju najmanje doživljavamo kao slovensku zemlju. I to nije slučaj samo kod nas takav, nego i u mnogim drugim slovenskim zemljama i slovenskim narodima, nažalost, to slovenstvo je potpuno zanemareno. Čak nekako u prvi plan isturamo to da se delimo verski, da se delimo po različitim kriterijumima. U stvari je veoma važno da negujemo činjenicu da smo Sloveni, da pripadamo toj velikoj i važnoj kulturnoj porodici, jer bez onoga što su Sloveni dali civilizaciji, ova civilizacija bi bila daleko siromašnija. Čak možemo reći da ono najvažnije što civilizacija ima u kulturnom, umetničkom smislu, dobilo je od Slovena. I zato treba da se ponosimo tom porodicom i da je stalno proslavljamo, naročito na današnji dan. Danas je zaista i u tom smislu velik praznik. Osim toga, to je prilika, današnji praznik je i prilika da počnemo nekako da se, ako je to moguće, što više ujedinjujemo sa drugim slovenskim narodima po različitim kriterijumima, različite stručne i druge vrste veza trebalo bi da uspostavljamo sa drugim slovenskim narodima i da nekako utičemo na to da te veze među nama Slovenima budu čvršće, jer mi se čini da ako te veze budu čvršće, da će onda postojati manja mogućnost da nas uzajemno svađaju i da bude što manje ratova zapravo među slovenskim narodima koje po pravilu izaziva neko treći, neko sa strane. To su strašni ratovi, bratubilački ratovi i mi tu ne možemo da se zapravo svrstamo ni na jednu stranu jer je to tragedija svakoga od nas lično. I zbog toga treba da proslavljamo ovaj praznik i da se prosto radujemo slovenstvu i činjenici da pripadamo ovom narodu. Moja današnja tema je srpska leksika u prošlosti i danas. I ono što bih želela da, ono na što bih želela da skrenem pažnju, jeste da sam ja 2017. godine počela da prikupljam nove reči srpskog jezika, jer sam do tada bila nekako više orijentisana na leksikologiju kao nauku koja proučava odnose među rečima. Pa sam volela da proučavam sinonime, antonime, hiponime i tako, to mi je nekako uvek bilo zanimljivo, zato što je taj odnos među rečima u stvari i logički odnos. I nekako sam uvek odlazila ka vezi između leksike i recimo logike, veza između leksikologije i psihologije, psiholingvistika, to su bile neke teme koje su me ranije više interesovale, tako da se nekako i tim novim rečima nisam preterano bavila. Međutim, 2017. godine odlučila sam da počnem da beležim svaku novu reč koju pročitam u medijima. Bez nekog naročitog kriterijuma, nisam sebi odredila kriterijum da će to biti reči iz, na primer, političkog jezika ili reči koje se odnose na kulturu ili reči koje se odnose na sport ili na bilo šta, nego prosto čitam novine kao što svi mi čitamo ili portale i beležim nove reči. To je tada počelo, dakle, 2017. godine i posle nekoliko godina nekako mi je ušlo u krv, ušlo mi je pod kožu i ja, eto, i do dana današnjeg, kad god čujem neku novu reč, ja je zabeležim. I kada je prošlo nekoliko godina, ja sam pregledala te svoje nove reči, te reči koje, mislim, naravno, pregledala sam ja njih i ranije,
ali se je pružila neka prilika da napišem neki rad o novim rečima i kada sam pogledala šta sam skupila, ja sam se užasnula. Ne samo zbog toga što su to reči koje su, tako da kažem, da ima mnogo, ne znam, pozemljenica, to ćete videti, da ima mnogo vulgarizama najrazličitije prirode, nego me nekako užasnulo to što te reči pre svega služe za umalovažavanje drugih ljudi i drugih nekih pojava, pokreta, procesa i tako dalje. Dakle, nove reči od kojih očekujemo da prate civilizaciju u kojoj živimo, očekujemo da prate to što se svakoga dana pojavljuju novi proizvodi, razvija se tehnika, razvija se tehnologija, razvijaju se sve nauke, očekujemo da su u toj sferi te neke nove reči koje mi možemo da pročitamo u medijima, mi u stvari vidimo da te nove reči služe za omalovažavanje sveta oko nas i ljudi, procesa, pokreta, pojava i tako dalje. I ovo moje današnje predavanje je u stvari tome posvećeno. Ja ću vam danas prikazati deo tih svojih novih reči i pokazat ću vam šta se u stvari dešava. Ali pre nego što to kažem, moram da se vratim malo u našu jezičku prošlost, baš zato što je tema mog današnjeg predavanja Srpska leksika u prošlosti i danas. Koliko je u prošlosti našeg naroda bilo važno da kada treba istupiti pred svetom, da se potrudimo da biramo reči, da se potrudimo da te reči budu one koje pripadaju nekom u određenoj meri uzvišenijem stilu. Postojalo je nešto što je bio visoki stil i ono što je niski stil. Taj niski, razgovorni, neformalni stil se koristio kod kuće, u toj neformalnoj komunikaciji. Ali čim je trebalo izaći među ljude, postojala je potreba da se reči biraju. Stepen nečije obrazovanosti, nečije kulture, nečije učenosti mogao se videti na osnovu načina kako neko govori, na osnovu reči koje taj neko upotrebljava. I ja ću, i to je inače trajalo kroz celu našu prošlost, sve negde do Vukovog vremena, vi znate i sami, za tu diglosiju koja nas je pratila kroz vekove i koja ima mnogo svojih loših strana, ali ima i dobrih strana, jer nas je učila da se drugačije ponašamo i vladamo, a samim tim da drugačije i govorimo, onda kada imamo neki javni nastup i onda kada se nalazimo između svoja četiri zida. Kao primer za to, ja ću vam navesti nekoliko rečnika. Naravno, rečnici su moj alat i meni su najpoznatiji i prirodno je da ću vam baš rečnike i to rečnike iz 18. veka pokazati. U stvari pokazat ću vam nekoliko primera. To je period ti naši najstariji ćirilični rečnici, a nekih koji nisu ćirilični, koji su latinični, koji su vezani za Dubrovnik i tako dalje, imali smo još u ranijim vekovima, ali najstariji ćirilični rečnici vode poreklo iz 18. veka. Kao što znate, krajem 17. veka srpski narod je sa juga počeo da se seli na sever i na teritoriju tadašnje Habsburgske monarhije posle Austro-Ugarske. Da bi se prilagodili životu u novoj sredini, naš narod je morao da nauči pre svega nemački jezik. A da bi mogao da nauči taj jezik, postojale su gramatike, nemačke gramatike, nemački rečnici, koji su bili namenjeni srpskom življu. I to je obično izgledalo tako što se na kraju gramatike nađe jedan mali rečnik, rečnik onih najnužnijih reči. Meni su ti rečnici jako zanimljivi zato što sam ih ja analizirala ne samo jezički, nego i lingvokulturološki, jer mi je bilo zanimljivo da vidim koje su to reči koje su predstavljale leksički minimum srpskog naroda koji je živeo u Austro-Ugarskoj i koje su imale tu čast da se nađu u tim rečnicima. Jer ako rečnik ima 1000 reči, to su reči koje su našem narodu bile potrebne i za koje su oni morali da nauče nemačke ekvivalente. Na kraju tih rečnika često su se nalazile prave poslastice jezičke, a to su bili takozvani razgovornici. A šta su razgovornici bili? To su bile nekakve imitacije razgovora između dvoje ljudi. Naprimer,
kako treba nekoga da pozovemo na ručak ili kako nekoga da pozovemo u šetnju. Šta mi tom nekom treba da kažemo i šta će on nama najverovatnije odgovoriti? Otprilike neka forma. To je naravno prevedeno i na nemački jezik da bi se naučilo na nemačkom, ali je vrlo interesantan i taj deo koji je pisan na srpskom, odnosno na slaveno-srpskom jeziku. Koliko se vodilo računa o tome. I sada ću vam ja predstaviti neki primer. Dakle, vraćamo se prvo u 18. vek, pre nego što se vratimo ponovo na 21. vek. Vidite, ovo je jedna gramatika iz 1772. godine, dakle 18. vek, i na kraju te gramatike, kao što sam vam rekla, nalazi se rečnik, a na kraju rečnika razgovornik sa prigodnim razgovorima. Ja sam vam za ovu priliku jedan od tih razgovora prepisala, ali sam ga naravno napisala našom današnjom ćirilicom da bi sve bilo jasnije. Ali pogledajte kakvo je to vreme bilo. To je doduše naravno bilo vreme prosvetiteljstva, treba to imati u vidu. S druge strane, treba imati u vidu činjenicu da je naš narod želao da se prilagodi novim uslovima, da su morali, da bi preživeli, morali su da budu kulturni, da budu fini, ali i nezavisno od toga, to je bila odlika naše jezičke prošlosti. Dakle, evo kako je, recimo, izgledao jedan predlog ovog autora, rečnika Vujanovskog, kako nekome treba da se javimo ujutru kada ga sretnemo. Pa onda, znači, stoji razgovor na srpskom, pa onda ide i prevod na slaveno-srpskom, odnosno, pa onda prevod na nemački jezik. Evo, pogledajte kako se vodilo računa. Dobro je utro, gospodine. A onda mu ovaj zamišljeni sagovornik odgovara, sluga pokorni, gospodine. Kako zdravstvujete, dakle, pita se za zdravlje. Veoma dobro, blagodarenije budi Bogu. Onda ovaj odgovara, blagodarju na blagonakloniju vašem. Kako zdravstvuje gospodin brat vaš? Vesma dobro, gotov k uslugama vašim. Kako je to bilo lepo i zanimljivo i kako se vodilo računa. Ili recimo iz ostalih razgovora, šta još saznajemo? Recimo, blagovolite li jesti? A ovaj odgovara, dragovoljno ježeli što imate. Ili, ovako se pozivao gost na ručak, molju gospodine, blagovolite, ježeli vam ugodno, tuju čest meni ukazati, so mnoju dnes obedovati. Koliko se vodilo računa da budemo kulturni, da se jezički to vidi, ta naša kultura. Ili s druge strane, ovo je moj najomiljeniji rečnik iz 18. veka, jedini koji nosi baš naziv rečnik, on se zvao rečnik Mali, imao je 7 izdanja, a jedno od njegovih izdanja iz 1793. godine. I na kraju toga rečnika takođe se nalaze razgovornici. Iz ovog rečnika ja ću vam samo pročitati naslove tih razgovora u razgovorniku. Prilikom nečije posete, dakle, kako se ponašamo, šta govorimo prilikom nečije posete. Kad jedan drugoga susretne, znači šta kažemo jedni drugima. Kad koga ponuđavamo u dom ući, kad u dom ulazimo, znači kad u nečiji dom ulazimo, šta mi treba da kažemo. Ne moram ni da vam ponavljam i da naglašavam koliko bi bilo dobro i važno da ovakvi tekstovi postoje danas u nekim priručnicima za srpski jezik i da decu danas učimo tome kako se ulazi u nečiju kuću, kako se pozdravlja, kako kad uđemo u prodavnicu, kako dete treba da traži nešto što mu je potrebno. Ništa od toga danas više ne postoji. Civilizovano ponašanje je danas zaboravljeno. Zvati koga na špacir. Dakle, zvati nekoga u šetnju. Kako se to radi? Šta treba reći? Nekoga na čast zvati. Jednoga na ručak udržati. Znači, zadržati nekoga na ručku. Goste k sedeniju prinuđavati. Znači, došli su gosti i sad kako ih mi pozivamo, gde ko treba da sedne. Ponuđavati goste što bi jeli. Moliti goste što bi pili i veseli bili. Pri okončanju obeda, kako treba da se ponašamo.
kad se komu šta daruje, šta treba da kažemo kada nekome nešto poklanjamo. Čestitanje novoga leta, dakle kako se čestita nova godina, čestitanje na dan roždenija, čestitanje radi proizvedenija na stepen, znači kada neko napreduje u službi, na koji način mu treba čestitati. I evo još jedan primer, takođe iz 18. veka, to je takođe jedan rečnik jednog autora koji se zvao Vićentije Rakić, koji je napisao jedan rečnik 1794. godine i on je jedan deo rečnika nazvao pribavljenije radi učtivosti. Dakle, u rečniku stoji taj jedan deo koji se odnosi na učtivost. Sastoji se iz 10 izjava odanosti, zahvalnosti ili obećanja. Jedna od tih izjava ovako glasi: ja ne hotel drugog gospodaru moj, nego li uveriti vas o mojem nižajšem počteniji i u to isto vreme prositi vas da biste mene preporučili u pokroviteljstvo vašoj gospože materi radi dela koje ona zna. Dakle, to je dakle jedan učtiv način da se kaže da bi neko želeo da se sretne s nečijom majkom i da neki razgovor tom prilikom obave. Mi ćemo danas naravno reći da je ovo preterano i svakako jeste preterano i verovatno mnogo ljudi nije ovako govorilo. Ali ono što je meni ovde važno da naglasim, to je ta težnja ka učtivošću. Želja da se učtivo izražavamo, želja da razmišljamo o tome koje reči upotrebljavamo u komunikaciji sa drugim ljudima. To je dakle tako bilo u 18. veku. A evo nas sada, srpska leksika krajem 20. i početkom 20. veka, šta se sa tom leksikom dešava? I ono što ću takođe naglasiti, da to nije nešto što je specijalitet samo našeg društva, to je nešto što se odnosi i na druge slovenske narode i kulture, o čemu takođe treba govoriti na današnji dan, dan slovenske pismenosti i slovenskih kultura. Naime, istraživanje svih slovenskih jezika pokazuje ovu neprijatnu i nemilu situaciju, a to je da se, kako kažu autori, javni jezik banalizuje, da se svi stilovi svode na razgovorni stil, a da je svemu tome doprinela globalizacija. I da je globalizacija, onda naravno razvoj interneta i tako dalje, i te kako uticao na to. O tome su pisali veliki i značajni slavisti širom Evrope, Himik, Korjakovceva, Avramova i tako dalje, a u našoj nauci o tome su takođe pisali neki naučnici, kao što je, na primer, bio Predrag Piper, Tvrtko Prčić i tako dalje. I evo šta kaže taj jedan ruski lingvista Himik, koji je napisao jedan rečnik, kao što vidite gore kako se to zove, veliki rečnik ruskog razgovornog jezika. To je pre svega jezik i govor mladih. I evo šta je on napisao u predgovoru tog rečnika. To je nešto što je možda i najvažniji deo ovog mog predavanja. On kaže: dogodio se kulturni prevrat. Jezička zajednica, to je nazvao kulturnim prevratom, ja u stvari danas o tome govorim. Jezička zajednica govornika ruskog jezika počela je postepeno da se orijentiše u svojim jezičkim idealima i etalonima na ekspresivni javni jezik sredstava masovnih informacija, a ne na jezik ruskih pisaca kao što je bilo u 19. veku. Ista stvar se dešava i kod nas. Jezik pisaca se zanemaruje, to postaje nešto što više nije važno, a u prvi plan dolazi jezik te javne medijske reči koja je često na veoma niskom nivou. Dolazi, kaže on, do preorijentacije ideala od visoke elitne kulture ka masovnoj, opštenarodnoj. Dakle, više nema elitne kulture, nego dolazi do te masovne, opštenarodne. I još nešto je primetio, a to je da je na red došla popularnost jedinica niskog, grubog, komičnog, nenormativnog stila i da je ona vezana sa funkcionalnim potencijalom te reči, jer je uvek bilo jako važno to da te reči budu vrlo ekspresivne, a nije bilo mnogo važno
koje su to reči, šta se njima označava i tako dalje. Do sličnih zaključaka došla je takođe jedna ruska lingvistkinja koja živi i radi u Poljskoj i govori o situaciji u Rusiji i u Poljskoj. Ona se zove Elena Korjakovceva i ona takođe primećuje da se poslednjih godina u slavistici povećava interes za proučavanje jezika sredstava masovne komunikacije zato što taj jezik prosto bode oči. I šta ona primećuje? Primećuje da je došlo do informacione globalizacije, da znači ta globalizacija je zapravo uticala na sve ovo, i ona kaže da Sjedinjene Američke Države predstavljaju komunikacionu imperiju i tu globalizaciju naziva ameroglobalizacijom. Ona hoće da kaže da je zapravo iz te američke kulture, koja je bila tako nekako nonšalantna, razgovorni jezik je uvek bio u prvom planu, nije se mnogo vodilo računa ko se kome, zašto, zbog čega obraća, i da to iz te kulture dolazi preko interneta i u našu kulturu, u kulturu slovenskih naroda. Takođe, još jedan ruski autor koji se preziva Kozinjec, on govori o tome da primećuje nešto što se zove jezička agresija u sredstvima javnog informisanja. I to je zaista tačno, da te jezičke agresije ima sve više, i sve ovo, dakle, što su rekli ovi strani autori, slovenski autori, apsolutno važi i za srpski jezik. E sada bih vas podsjetila na reči meni veoma dragog profesora Predraga Pipera, koji je nažalost nedavno preminuo, i on je govorio u svojoj knjizi jednoj o globalizaciji i o tome da je ona prosto pojava koja postoji u planetarnim razmerama i da je postala ključna reč kraja 20. i početka 21. veka. On govori o globofobiji i globofiliji zbog toga što hteo je da kaže da globalizacija ima i dobrih strana, ali i loših strana, i da jedno i drugo treba imati u vidu, da dolazi do agresivnog internacionalizma u vreme u kome živimo, i da jezička globalizacija predstavlja, kako je on rekao, prisilnu eutanaziju manjih jezika, i rekao je još, globalizacija je glorifikacija jednih i grobarizacija drugih. To je jedan mali moj teorijski uvid o situaciji u slovenskim jezicima i u srpskom jeziku. Predstavila sam vam neka razmišljanja značajnih autora, prosto da vidite da je to primećeno i da to nije samo nešto što se dešava u srpskom jeziku, nego u svim slovenskim jezicima. I sad polako prelazimo na materijal o kojem želim posebno da vam nešto kažem. Kao što sam vam malo pre rekla, od 2000, ja sam ovde napisala 2018. u stvari to se dešava od 2017. godine, ja sam počela da prikupljam tu leksiku, počela sam prikupljam nove reči, da vidim šta se zapravo sa njima dešava, i primetila sam tu potrebu, želju za obezvređivanjem osoba, pojava, ideja kao glavni zapravo izvor novih reči. Najveći broj novih reči u srpskim medijima ima ekspresivnu vrednost. I to je za mene, dakle, veliko iznenađenje, zato što sam očekivala da će se novim rečima označavati nove pojave, a to se u stvari i ne dešava. Ja bih vam sada navela neke primere, ja sam neke od tih primera i sistematizovala, ali pre nego što tu građu moju baš predstavim u vidu posebnih reči i posebnih grupa reči koje sam povezala, htjela bih da vam skrenem, eto, sasvim slučajno, izabrala sam jedan tekst koji je objavljen 10. decembra 2021. godine u jednom našem, mogu slobodno da kažem, jednim našim recentnim dnevnim novinama, dakle, veoma važnim dnevnim novinama. Taj tekst je napisao jedan gospodin, univerzitetski profesor, koji je jedan zaista od najvećih intelektualaca koje imamo, neću reći njegovo ime. I u tom svom tekstu, on kritikuje, kratkom tekstu od 1000 reči, on kritikuje drugog jednog našeg intelektualca, koji je takođe univerzitetski profesor, koji je takođe veliki intelektualac i veliki znalac svoga posla, i nesumnjivo su obojica veliki i važni ljudi,
Ali pogledajte u tom tekstu koji ima 1000 reči i koji je napisao, kaže vam, jedan od najvećih intelektualaca koje mi imamo, evo kakve se reči u tih 1000 reči pojavljuju. Malo ću preskočiti ovo s početka, neću objašnjavati te pojmovne metafore i ostalo, ali evo, ništak, alkoholičar, narkomanka, kleptoman, plagijator, prevarant, hohštapler, propagandista, đubre od filma, srpski narod kao militantno pleme koje ubija. Taj jedan je govorio o tom drugom, da taj drugi, dakle, razmišlja na ovaj način i da je tako i pisao. Pljačka, militantno pleme koje ubija, pljačka, siluje i otima. Onda, opšte mestaške trivijalije, senilan i truli sistem, privilegovana FDU kasta, onda okupacija jednog musavog i primitivnog društva, diktator, tiranin, egomanijak, bolesnik, primitivna ličnost, prostak s mentalitetom vođe navijača, orangutanolike kolege, kreatura, bizon, svinja, a misli se na ljude, brlog za instituciju neku, jeziv skup teških prostaka, spodobe koje se lažno predstavljaju kao ljudska bića, kao da su izmilile ispod kamena, tako se govori o nekim ljudima, neuke i priproste spodobe, žuti fičfirić, nacoši iz provincije, podljudi, blatnjava masa, klasni idiot, itd. itd. Dakle, sve su to reči koje se upotrebljavaju u jednom tekstu. I sad tu više nije ni važno ko je pisao i ko je o kome pisao, nego je bitno da se mi izlažemo u tekstu od 1000 reči ovako velikom broju reči ovoga tipa. I onda se postavlja pitanje, pa šta onda očekivati ako naši najveći intelektualci pišu ovakve tekstove? Šta onda očekivati i citiraju druge intelektualce koji takođe upotrebljavaju slične takve reči? Šta onda očekivati od novinara? Dakle, ovde nije više ni problem u tome da li upotrebljavamo strane reči ili ne upotrebljavamo strane reči ili na koji način gradimo te reči, nego je prosto problem u tome što postajemo vrlo nekultivisani u potrebi da nekoga obezvređujemo. I evo sada neki od tih primera koje sam ja prikupila tokom ovih godina. Ovo su dakle samo neki primeri, jer na prezentaciji ne mogu da nastanu, naravno, svi. Šta sam prvo zapazila? Da je jako bitno tim nekim koji analitičarima raznoraznim i tako dalje, prvo, jako im je važno da smisle novu reč. Danas ne možete pročitati tekst nekog analitičara, a da nije smislio bar jednu novu reč. To je dakle prvo jako važno. A te nove reči koje su oni smislili, po pravilu služe da nekoga vređaju. A koji sam princip primetila kao glavni? Primeti se nešto potpuno banalno, to znači banalizacija leksičkog fonda o kojoj ja stalno govorim. Dakle, primete nešto sasvim banalno. Čovek je, recimo, radi raznorazne stvari, obavlja neki svoj posao, ima neke hobije itd. I od svega toga što on jeste, pronađe se neka potpuna besmislenost iz njegovog života i onda se on nazove prema toj njegovoj osobini ili prema toj radnji koju on možda jedanput radio. Recimo, Facebookovac. Nazvati nekoga Facebookovcem, iako taj neko ima zanimanje, radi nešto itd. Patkar. To su oni koji su, ako se sećate, mislim da je to Ne davimo Beograd ili neka druga organizacija koja ima kao simbol neku žutu patku i onda se predstavnik te organizacije naziva tako, patkar. Kliktač, zato što klikće, recimo, daje nekakve znakove, obeležava da li mu se neka vest dopada ili ne dopada, ili kokakoličar. Dakle, taj kokakoličar ima zanimanje, ima ime, ima prezime, ima nekakav svoj život, ali od svega što on jeste, izabere se ta neka osobina da je on kokakoličar i tako se on naziva i vi to čitate danas u novinama. Dakle, to nije nešto što se u nekoj neformalnoj situaciji ponavlja. Dakle, u tome je najveći problem. Zatim, trenerkaš, zato što je neko nekada obukao trenerku, ali to sad naravno ima i neku simboličku vrednost, neki simbolički značaj koji se takođe naglašava. Od glagola imati nikada nismo imali imenicu imač, ali evo sada možete pročitati imači,
mišljenja. To mišljenje sam stavila u zagradu. Nosači kovčega. Nosači nečije kovčega. Znači, to nisu više ljudi, oni su samo nosači nečije kovčega. Duvači u pištaljku. Nedavači Kosova. Dakle, to su naše nove reči. Old school taksisti. Offline Srbi. Dakle, jako je važno da se kombinuje srpska reč sa engleskom i da taj neko ko to osmisli, takvu neku novu reč, da se pravi kao da on u stvari ne zna srpski ili kao da je on, na primer, eto, engleski mu je toliko blizak da on ne može da se seti srpske reči i mora da upotrebi neku reč na engleskom. Zatim poznato nam je i ovo, svezuba elita, krezuba masa, suši levičar, happy patriota, N1 čifte, NVO gerle, suši stado, farma Srbi i tako dalje. Namerno navodim primere koji se pojavljuju na obe strane političkog spektra, to vam je jasno, zato što ne želim da se ovo predavanje pretvori u bilo kom smislu u podržavanje neke političke opcije. Zato navodim činjenicu da i jedni i drugi, dakle na obe te strane, vi možete pročitati reči ovoga tipa koje služe za, dakle, pejorativizaciju. Dalje, pojavila se jako davno, naravno to nam je poznato, reč fikus. I ta reč fikus u prvom izdanju jednotomnog rečnika srpskog jezika definiše se samo kao sobna ukrasna biljka s velikim duguljastim ovalnim kožastim listovima iz čijeg se mlečnog soka dobija kaučuk. Međutim, u drugom izdanju iz 2018. godine ovoj definiciji dodaje se dopuna, stoji fik i primer, da li sindikat služi samo kao fikus vlastima? I evo sada da vidimo šta se sa fikusom dogodilo. Ogroman broj primera koji služe opet da bi nekoga obezvredili, fikus opozicija, fikus vlada, gej fikus, straight fikus, gospođa fikus, fikus ministri, fikus nacionalisti, cool fikus, ukrasni fikus, levičarski fikus, najobičniji fikus, dražesni fikus, oficijelni fikus, fikus 2.0, Radulovićev fikus, pa se onda u tom značenju reč počela razvijati derivaciono, pa smo dobili fikusomaniju, fikusirati i tako dalje. Dakle, nastaju i nove reči, derivaciono gnezdo se razvija od ovakvih reči. Naravno, šta je cilj? Cilj je da se pokaže kako ljudi koji rade u nekakvim institucijama, kako oni zapravo ne rade svoj posao, kako neko drugi misli umesto njih i kako je cela naša država puna nekakvih fikusa. I sad opet kažem, ako je to neko u nekim ovako privatnim uslovima rekao, u tome ne vidim neki problem, ali ako se to čita u našim najvažnijim medijima, onda to zaista i jeste problem. Dalje, ta lingvistkinja koju sam malo pre vama spomenula, koja se zove Elena Korjakovceva, Ruskinja koja živi u Poljskoj, ona je analizirajući nove reči u ruskom, poljskom i češkom jeziku primetila kako se pojavljuje sve veći broj reči, novih reči u sva ta tri jezika sa ekspresivnom vrednošću koje se završavaju na oid i saurus i koje služe da bi opet nekoga vređale. Naprimer, ime nekog političara, neću sad navoditi ni jednog, i onda se doda na to nekakav sufiks oid. I kada se takva imenica izgradi sa nečim imenom, od nekog, nečijeg imena i tog nastavka oid, onda se naravno dobija slika nekakvog, recimo, retardiranog bića ili tako nešto tome slično. Ja sam pre nekoliko godina, kada sam pročitala taj njen rad, to je bilo recimo 2019. godine, pitala svoje studente, pošto očekujemo da ovakav jezik pre svega se razvija među mladima, ali to danas više zaista nije tako, zato iskrećem pažnju na taj jezik. Pitala sam svoje studente da li oni znaju neke reči koje, i da li sami koriste neke reči koje se završavaju na oid ili na saurus i koje imaju ekspresivnu vrednost. I ispostavilo se da oni čak ne mogu ni da procene šta bi to moglo da znači. Samo nekoliko godina kasnije,
ja sam pronašla primere za to. A šta to zapravo znači? I evo tih primera. Dakle, danasoid, to je onaj ko čita dnevni list Danas, naprednoid, trampoid, trampoidan, gradi se i pridev, palmoid, palmoidan, narcisoid, fašistoid, fašistoidan, pinkoid, pinkoidan, starletosaurus i tako dalje. Dakle, javljaju se takve reči i one sada postaju i taj model, kao što vidite, postaje sve uobičajeniji. Meni je zanimljivo u celoj toj priči upravo to što su ovi slavisti pričali, da je to pod uticajem globalizacije da se dešava, ispostavlja se da se to zaista dešava pod uticajem globalizacije. Jer mi zaista pre nekoliko godina ovakve reči nismo imali. Dakle, pre 3-4 godine mojim studentima koji bi trebalo da budu nosioci ovakvih reči, posebno zato što srpski jezik studiraju, trebalo bi da im je ovo potpuno poznato. Međutim, ispostavilo se da je njima to potpuno tada bilo nepoznato, a već nekoliko godina kasnije, preko engleskog jezika, pod uticajem drugih jezika, zato što se u drugim jezicima ovaj model širi, počelo je u našem jeziku ovo da se širi. I to je zanimljivo zbog toga što sam ja onda napisala rad, tada pre, ne znam, 4-5 godina, i rekla sam, evo, ja sada predviđam da će se, tako se završava taj moj rad, da će se verovatno i u našem medijskom prostoru pojaviti reči koje se završavaju na oidisaurus, u ovom trenutku ih nema, gledala sam i elektronski korpus srpskog jezika i tako dalje, ali predviđam da će ih biti. Zamislite, mi možemo danas da predviđamo ove pejorativne reči. Možemo čak i da ih predviđamo po ovom modelu, kao što ste videli. Šta je još postalo jako popularno u svrhu opet pejorativizacije? Turski sufiksi, oživljavaju se turski sufiksi, koji su neko vreme bili zaboravljeni. Malo pre smo spominjali Abdulaha Škaljića. Znate, u tom rečniku Abdulaha Škaljića, to je rečnik turcizama, ima 8000 i nešto reči, mislim 8500 reči. Jedna moja studentkinja uradila je, koja je inače turkolog, ali na doktorskim studijama se prebacila na srpski jezik, bavila se turcizmima u savremenom srpskom jeziku i došla je do zaključka da od tih 8500 turcizama u rečniku Abdulaha Škaljića u srpskom jeziku danas postoji oko 3500, znači to toliko umiru te reči, a da zapravo 1500 možda mi aktivno danas koristimo. Znači te reči nestaju, turcizmi nestaju, ali u ekspresivnom jeziku tako ne stoje stvari. I evo sada da vidimo nekoliko takvih primera. Harvardlija, kaže jedan naš analitičar. Tako se naziva profesor sa Univerziteta Harvard, ali sa ciljem da se omalovaži. Znači, Harvard i date turski sufiks i dobit ćete odmah pejorativ. Ili fakultetlija za studenta, opet pejorativno. Ili internetlija, osoba koja se služi internetom, ali i to, naravno, pejorativno. Vidovdandžija, onaj koji proslavlja Vidovdan, pa se o njemu misli nešto loše. Prvomajđija, onaj koji proslavlja 1. maj, pa se o njemu misli loše, pa se onda izgradi imenica prvomajđija. Horoskopđija, onaj ko pravi horoskope, ali i to naravno s potrebom da se o njemu govori na jedan negativan način. Komentatorluk, to su oni koji komentarišu, komentatori tekstova. Korektluk, recimo politički korektluk, što znači politička korektnost. Balegarluk, recimo ceo taj balegarluk i splačinarstvo oko Đurićevog hapšenja. To je skup nekih postupaka koji se tako naziva. Dokonluk, agresivni dokonluk, odnosi se na ljude. Identitetluk, opet negativno kada se govori o identitetu. Dakle, primećuje se, i o tome je pisao inače i kolega Prvoslav Radić, da, a to je zaista, on je imao samo nekoliko primera, danas se to sve više razvija i sve se više može primetiti, da postoji ta neka veza iz prošlosti, porobljeni narod, strani zavojevači, i da zbog tih nekih, takvog nekog odnosa koji mi još uvek gajimo prema Turcima, ti turski sufiksi dobijaju tu negativnu vrednost. I kada se danas upotrebljavaju, vrlo se retko upotrebljavaju neutralno, kao recimo reči kamiondžija ili tako nešto, ili ne znam, burekdžija i tako dalje, nego se uglavnom upotrebljavaju
sa tom nekom svrhom pejorativizacije. A sada ćemo vidjeti kako se, to su dakle ljudi, dakle ja sam do sada govorila o tome kako se obeležavaju ljudi, to su nove reči za ljude u našim medijima. A da vidimo kako se obezvređuju procesi, pokreti, ideje, njihovi naravno nosioci. Dakle, ja ovo ništa nisam se trudila da iz onog mora novih reči priberem neke koje ću ja vama predstaviti. Ne, ovo su te nove reči. Sve nove reči su ovakve. Dakle, ovceizacija, disneylandizacija. Disneylandizacija je naziv za pojavu da čelnici grada ulažu novac samo u sadržaje koji će privući turiste. Urbanizacija, politika zatvaranja zemlje za migrante, cirkusijada, na primer, ne znam, Perićeva cirkusijada, Vučićevićijada, manifestacija u čast novinara Vučićevića, naravno ironično, udarijada, državna udarijada, izbor najboljeg državnog udara, ironično, nova godina se zove Coca-Cola praznikom i tako dalje. Osjeća se potreba, kao što vidite, šta se dešava u tvorbenom smislu za poigravanjem između onoga što je banalno i onoga što je intelektualno. Jer mi smo navikli da one reči koje se završavaju na izacija označavaju nešto što pripada nekom intelektualnom leksičkom fondu, a onda se doda nešto sasvim tako banalno kao što je ovca i dobijemo reč ovceizacija koja služi zaista kao oznaka za nekakvu banalizaciju. Zatim, ja sam ovo nazvala onomatopejska tvorba u svrhu obezvređivanja. Dakle, pojavljaju se sve više reči za koje je jako važno da nekako zvuče moćno i zanimljivo i čak u našim, kažem, vrlo važnim dnevnim novinama neke primere sam upravo iz njih preuzimala. Cik-cak politika. Politika Srbije i prema istoku i prema zapadu zove se cik-cak politika. Upotrebiti recimo u dnevnim novinama koji se zove politika, to je naš najstariji dnevni list na Balkanu, takvu nekakvu formulaciju cik-cak politika mislim da nije sasvim primereno. Za partiju koja ima malo glasača u našim novinama pojavljuje se tuti-fruti partija. Opet potreba je ta da se omalovaži. Ping-pong diplomatija, o ruk posleratno slikarstvo, bla-bla-blaovi. Kaže, učestvuje u dijalozima o raznim bla-bla-blaovima. Tako se govori o dijalozima. Tuc-mucovi, tako se zovu reči koje neki učesnici u našim javnim debatama upotrebljavaju. I da vidimo još nešto što je takođe vrlo karakteristično za nove reči. Sve je više imeničkih atributiva koje nastaju pod uticajem engleskog jezika. Vidite kako to izgleda. Megafon diplomatija, mislim da je to direktno pozajmljeno iz engleskog, shuttle diplomatija, Facebook diplomatija, Toyota mafija. Ovde vidimo reči na engleskom jeziku koje čak nisu ni malo prerađene, to dakle nisu anglicizmi. To je apsolutno engleski jezik u srpskom jeziku, bad guy, good guy narativ, catch all partija, ua politika i tako dalje. To se direktno prenosi iz engleskog jezika. I sad šta je problem u ovom? Neko će reći, pa dobro, ove reči neće dugo trajati. I to je činjenica. To je apsolutno jedna od glavnih karakteristika ovih novih reči. Nove reči danas ne nastaju da bi trajale. I za to su ruski lingvisti našli ime. Takve reči nazivaju jednodnevnim rečima. One neće bukvalno živeti jedan dan, ali će živeti kratko i onda će zauvek nestati. Ali šta ostaje? Ostaje njihov trag čak i u gramatičkom smislu. Dakle, uvećava se broj reči, nepromenljivih imenica koje imaju pridevsku, atributsku službu koje se upotrebljavaju uz neke druge imenice. To ostavlja gramatičkog traga, to nije u duhu srpskog jezika. Dakle, u redu čak i da upotrebimo to Facebook diplomatija, ali onda bismo morali napraviti pridev od toga pa da to bude Facebookovska ili ne znam tako već nekako diplomatija, da od te engleske reči napravimo reč da je uobličimo prema srpskim morfološkim pravilima da bismo dobili, dakle, našu reč. Mi to nismo, mi to ne radimo, mi to sve manje radimo, nas mrzi da to radimo.
Mi ne pravimo anglicizme od engleskih reči, nego zadržavamo čisto engleske reči i onda dobijamo ovakve nekakve nakazne, tako mogu da kažem, tvorevine. I sad šta se dešava? Uskoro neće biti uopšte problem da kažemo, na primer, ne znam, već postoji cool haljina, recimo, uskoro ćemo reći i bad haljina ili ne znam, pozajmit ćemo bilo koji pridev iz engleskog jezika i tako ćemo ga slobodno upotrebljavati bez bilo kakve promene uz neku srpsku reč. Dakle, nije dobro to što počinjemo pod uticajem ovakvih pozajmljivanja da menjamo i gramatičku strukturu srpskog jezika. Dopuštamo ono što nije dozvoljeno, a to je činjenica da se uvećava broj nepromenljivih prideva, to jest imenica u pridevskoj službi. To je dakle nešto što uopšte nije dobro. Dalje, pojavljuje se sve više takozvanih blendi ili slivenica. To su reči koje, kao što vidite, nastaju spajanjem dve reči. Trump plus apokalipsa, trampokalipsa. Kukati plus enciklopedija, kukupedija. Dno plus novinarstvo, dnovinarstvo. Dno plus novinari, dnovinari i tako dalje. Ovakvih reči je sve više. I profesor Ranko Bugarski, verovatno ste čuli za njega, naš poznati anglista, napisao je čak i knjigu o slivenicama u srpskom jeziku. I on sam kaže kako je taj trend preuzet iz engleskog jezika, zato što u engleskim novinama se povećava broj ovih reči, koje Englezi zovu blende, a mi ih zovemo slivenicama, i da se takve reči danas sve više javljaju i u našim medijima. I zaista, ja sam ovo sve preuzela iz medija. Ja sam inače nedavno i napisala jedan rad koji je posvećen baš slivenicama, jer mi je bilo zanimljivo prvo to što ih ima sve više, a drugo to što su to potpuno nepotrebne reči u našem jeziku. U kom smislu su nepotrebne? Nepotrebne su u tom smislu što mi ne znamo često šta te reči znače. Ja sam, na primer, na kraju knjige Ranka Bugarskog preuzela nekoliko takvih reči, slivenica, i pitala opet moje studente, ja non stop radim neke ankete sa studentima, da bih, tako, oni su mi javno mnjenje, malo obrazovanije javno mnjenje, ali ipak javno mnjenje, postavila sam im pitanje šta znače te reči i od koje dve reči su one nastale. Čak sam mislila da sam im dala nešto što bi trebalo, recimo, jedna od tih reči je bila balkanalije. Balkan plus bahanalije. Verujte mi da su dali bar jedno, ne znam, 10, 12 različitih mogućnosti od kojih su te reči, od kojih reči su te moje reči koje sam ja njima dala nastale i šta te reči znače. Dakle, to je tako fluidno, tako se ne zna, ne postoje pravila, to je problem sa ovim slivenicama, ne postoje pravila građenja, kao što je to kod izvođenja ili kao što je to kod slaganja, kod onih reči koje nastaju onim klasičnim načinima tvorbe reči. Ovde nema nikakvog pravila. Svako sebi dopušta da spoji dve reči, i to bilo koje dve reči, na bilo koji način. Ja mislim da se time srpski jezik kvari, ali neki koji smatraju sebe možda manje tradicionalnim nego što sam ja, oni kažu da se tako jezik bogati, da to pokazuje kreativnost jezičku, da su oni koji smišljaju takve reči jako kreativni. Pa mislim, svi možemo biti na taj način kreativnim. Hajde da spajamo bilo koje dve reči, da li one imaju smisla, da li one, jer reč nema smisla ako je govornici našeg jezika ne razumeju. Čemu služe onda te reči? I čemu služe onda taj način tvorbe reči? Zbog toga mi se čini da je to ta tendencija potpuno nepotrebna i da nije dobro što ona postoji. Sve je više novih reči koje su nastale tako što se od imena ljudi grade te nove reči, od nekih osobina koje ti ljudi danas imaju. Recimo, trampoidan, palmoidan, Alan Fordovski, urbanizacija, severinizacija, arkanski, klintonovština i tako dalje. Ono što je zanimljivo u ovim rečima jeste do kog stepena, ovde sam i napisala, uopštenosti i tipiziranosti se može doći polazeći od nečijeg imena. Kao da neki ljudi danas postaju simboli vremena u kojem živimo
i dobijaju nekakve nove osobine. Naravno, ovih ljudi, mnogi od ovih ljudi već za nekoliko dana ili za nekoliko godina biće sasvim nevažni. Njihova uloga će biti sasvim nevažna i zajedno sa njima nestaće i ove reči. Dakle, sve su to te reči koje spadaju u grupu takozvanih jednodnevnih reči. Primetila sam još jednu tendenciju, a to je da neke reči nastaju spajanjem nekoliko reči u kao nekakve nove tvorevine. To su takođe potpuno besmislene nove tvorenice. Evo nekoliko takvih primera. Od tih u isti koš utrpanih žena, kaže jedan naš veoma poznati, veoma čitan kolumnista. I vidite kako on u isti koš, hoće da nam kaže kako je on spojio te reči da bi napravio jednu novu reč i to radi tako što stavlja ove crtice i na taj način stavlja do znanja šta je on u stvari uradio. Ili pogledajte ovo gospođica, pa sad vidite atribut. Sve zna sem da peva. I to je napisano kao jedna reč. I tako, dakle, nama nastaju nove reči. Ili to je tako SPS-ovsko-Bajatovićevski. Pogledajte kakva je to reč. Pa je potpuno besmislena i kako ona izgleda i kako je nju teško izgovoriti. Dakle, nešto što nema nikakvog smisla. Onda ovo od vrata do vrata pritisak. Ovo potpuno nije u duhu srpskog jezika. Kakav je pritisak? Od vrata do vrata pritisak. Dakle, menja se struktura našeg jezika ako dozvolimo da gradimo ovakve atribute koji se sastoje od nekoliko reči i potpuno su u duhu engleskog jezika. Još jedna pojava na koju želim da skrenem pažnju, koja prati tu potrebu za pejorativizacijom, vulgarizacijom i tako dalje, jeste potreba za senzacionalizmom. Dakle, postoji potreba da se o svemu govori nekako naglašeno, mnogo više nego što to nešto zaslužuje. Giga konferencija, pogledajte ovu reč. Turbo, sega, mega, pink, srednja klasa. Ili turbopatriotski, turbopatriotska opozicija. Ili recimo turboevropski, turboevropska opozicija i tako dalje. Dakle, veoma se insistira na tome da se nekako preteruje na sve moguće načine. Kao i u toj pejorativizaciji što se preteruje, i u senzacionalizmu se preteruje. Dakle, u svemu što je negativno, preteruje se preko svake mere. I šta bih mogla da kažem u vezi sa tom neologizacijom, novim rečima? Dakle, da je pod uticajem globalizacije, skratit ću sve ovo što ovde piše, da je pod uticajem globalizacije i srpski jezik i drugi slovenski jezici su pod uticajem snažnog snižavanja jezičke kulture. Dakle, snaživanje, prosto umanjivanje jezičke kulture je glavna odlika onoga što nam se danas dešava. Glavna potreba u građenju novih reči, kao što sam već rekla, jeste ekspresivizacija, a ti ekspresivi su obično banalni, videli ste na koji način se ta banalizacija sve ostvaruje. Takođe postoji potreba za senzacionalizmom i postoji naglašena potreba da se vređaju ljudi, pokreti, procesi. I to su one neke glavne pojave koje se dešavaju u našoj leksici danas. I sad se postavlja pitanje, pa dobro, na koji način onda sve ovo utiče na naše mlade ljude? I sad prelazim za ovaj završni deo svog predavanja, prelazim na nešto što budi nadu. A to je ovo. U pitanju je izbor za najlepšu reč srpskog jezika. Dakle, Društvo za srpski jezik i književnost Srbije u saradnji sa Katedrom za srpski jezik Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu odlučilo je da proslavlja, evo i vama to sada kažem i bilo bi lepo da i vi prihvatite tu našu manifestaciju koja se zove Mart mesec srpskog jezika. A odakle ta ideja? Ideja potiče iz naše želje da kao što postoji maj mesec matematike, da tako postoji mart mesec srpskog jezika. I da se tokom marta organizuju najrazličitije manifestacije kojima se prosto daje do znanja da je srpski jezik važan, koliko nam je naš jezik važan, da razmišljamo svi o svome jeziku, da se trudimo da ga unapređujemo, da skrećemo pažnju na ružne stvari kao ovo što sam vam ja sada predstavila i tako dalje, da prosto tome služi mesec mart.
Naravno, mi o srpskom jeziku treba da govorimo uvek, ali da posebno govorimo o tome tokom marta. I koleginica Vesna Lompar, koja je predsednik Društva za srpski jezik i književnost Srbije, i ja, organizovale smo nekoliko različitih manifestacija. Prvo smo naše asistente i mlade docente koji predaju različite predmete iz oblasti istorije srpskog jezika i iz oblasti savremenog srpskog jezika, angažovali smo ih da drže predavanje svim studentima Filološkog fakulteta, i ne samo studentima, nego i nastavnicima, to smo razglasili i svi su došli, pun amfiteatar naš najveći je bio gostiju koji su slušali njihova predavanja o srpskom jeziku. Onda smo angažovali naše studente i oni su išli po Srbiji, putovali su po Srbiji, držali predavanja, kogod ih pozove, oni su dolazili, držali tako kratka predavanja, po njih sedmoro, osmoro, i svako ima predavanje koje traje 15 minuta o nekoj jezičkoj nedoumici. Pa onda kažu koja je to jezička nedoumica, gde su videli tu jezičku nedoumicu i rešenje te jezičke nedoumice. I onda smo nas dve razmišljale, a kako sada i đake da uključimo u to? Jer ipak se pre svega obraćamo mladima, deci pre svega. I onda je Vesna rekla sledeću stvar. Kaže, hajde da tražimo njih da biraju neku reč. I onda je dodala, na primer, neka biraju najlepšu reč srpskog jezika. I onda je poziv za izbor za najlepšu reč srpskog jezika, ja sam sastavila taj poziv i to smo objavili na sajtu Društva za srpski jezik i književnost Srbije. Trudili smo se da namerno, iako je ona morfolog, dakle bavi se morfološkim odlikama reči, gramatičkim odlikama reči, a ja se bavim semantičkim odlikama reči kao leksikolog, namerno nismo upotrebile ni jedan termin, ništa što bi deci moglo da bude odbojno i ništa što bi moglo da ih tako nekako spreči želju da pošalju svoju najlepšu reč, i rekli smo im, pošaljite reč koju najviše volite, kriterijumi su značenje, zvučanje, simbolika. I šta još? Da napišu šta ta reč znači, zašto vole tu reč i od koga su tu reč čuli, odnosno od koga su tu reč naučili. Ja vam neću danas predstaviti sve te reči, ali ću vam reći sledeću stvar. Za samo 3 nedelje, koliko je to trajalo, stiglo je 950 reči. I to iz svih krajeva, ne samo Srbije, iz svih gradova i sela, nego iz dijaspore. Naša deca su se javljala iz srpskih škola, iz Pariza, iz Švajcarske, iz Čikaga smo dobili odgovor i tako dalje. Kao da su čekali da budu pozvani da napišu koju to reč oni najviše vole u našem jeziku. Što je bilo zanimljivo? Najviše je reči, najviše odgovora i najviše odgovora je, dakle, stiglo u vezi sa ljubavlju. 57 učenika je izabralo reč ljubav kao najlepšu reč srpskog jezika. Zatim porodica 26, sreća 25, majka 20, hvala 16. Dakle, to su njima najlepše reči. I to je nas jako obradovalo, takvi odgovori, zato što smo shvatili da i pored svega ovoga što se dešava, a dešava se ovo što sam vam upravo predstavila, za tu decu najlepše reči su ipak one reči koje oni nekako čuju, vidjet ćete gde sve, u svojoj kući, u svojoj školi, i ipak su najlepše reči one koje su pročitali negde u nekim knjigama. Šta je na mene ostavilo poseban utisak? Evo ovo. Dakle, među najlepšim rečima ima slavenizama jako mnogo. Dakle, reči i slavenost srpskog jezika. Dakle, ostala je potreba, iako taj slavenost srpski jezik, naravno, ne postoji još od Vukovog vremena. Negde u nama, u govornicima srpskog jezika, čak i među najmlađim predstavnicima, ostala je potreba, ona s početka mog predavanja, da kada se razmišlja onome što je lepo, onome što je najlepše, da se za to izaberu reči koje su, dakle, slovenskog porekla. Jedan naš uvaženi profesor ruskog jezika, koji, nažalost, više nije sa nama, Bogoljub Stanković, on je analizirao rečnik Matice Srpske, koji, kao što znate, ima 6 tomova i 150.000 reči. I rekao je, samo u prvom tomu tog rečnika ima više turcizama nego u svih 6 tomova
toga rečnika što ima slavenizama. Znači, u prvom tomu ima više turcizama nego u svim tomovima slavenizama. Dakle, proterali smo sve reči slovenskog porekla, sve pozemljenice, ima jako malo pozemljenice iz drugih slovenskih jezika, a turcizama ima i dalje najviše i pored toga što oni nestaju. Ali vidite, kada se od dece traži, jer to su bila deca od petog razreda osnovne škole do kraja srednje škole, i kada se od njih traži da izaberu najlepšu reč srpskog jezika, pogledajte šta im je palo na pamet. Kakva težnja postoji u nama i u deci čak našoj da se vratimo u taj period kada se vodilo računa o tome kako se govori. Tako da se ponovo vraćam onome odakle sam krenula, ponovo se vraćam dakle na 18. vek. Dalje, deci su među simboli, među tim najlepšim rečima simboli nacionalne kulture. Meni je jako drago što ni jedna od ovih reči koje sam ja vama malo pre predstavila nije bila izabrana kod naše dece za najlepšu reč. Nego to je badnjak, božur, ognjište, raskovnik, slava, ćirilica i tako dalje. Dakle, reči toga tipa su našoj deci bile najzanimljivije. Pobedila je reč praskozorje. I to verovatno znate, verovatno ste pročitali u medijima. Kako je do toga došlo? Pa evo ovako, ja sam bila predsednik tog žirija, a u žiriju su bile profesorka Vesna Lompar, koja je predsednik Društva za srpski jezik, i moja asistentkinja Vesna Nikolić. I ja sam njima rekla ovako, pošto smo deci dali vrlo slobodu veliku da mogu da biraju reči po značenju i po zvučanju, tako smo rekli, hajde da i mi budemo slobodne, da prema svojim nekim kriterijumima odredimo one reči za koje smatramo da su najlepše. I rekla sam im ovako, nećemo uticati jedna na drugu, neka svaka od nas dođe, pređe kroz, prosto pročitamo svih 950 reči, izaberemo po 10 reči koje su nama najlepše i jednu koja je po nama, za svakoga od nas, koja je reč koja je pobednik. I da dođemo na sastanak. Došle smo na sastanak, svaka imala svojih 10 reči i šta se ispostavilo? Da je svaka od nas imala drugu reč kao najlepšu. Meni se jako svidela reč preumljenje. Jako mi se dopala, zato što je preumljenje, kako stoji tamo objašnjenje, da to nije samo kada se predomislimo, nego kada posle tog preumljenja potpuno promenimo svoj život. Posle preumljenja čovek postaje drugi čovek, pokaje se za ono što je radio, postaje nov čovek. Tako mi se dopala simbolika i značaj te reči, a i lepa je i po tvorbi, i po značenju, i po svojoj simbolici. Vesna Lompar je izabrala reč blagouhan. Vidjet ćemo kasnije kako je učenik objasnio šta je blagouhan i zašto mu se to dopada. A Vesna Nikolić, moja asistentkinja, se opredelila za reč zadužbina, koja je takođe lepa reč srpskog jezika i mnogi kažu da samo u srpskoj kulturi postoje zadužbine, da u drugim kulturama, u drugim zemljama tako nešto ne postoji i ne postoje ni reči za taj pojam. I to su zaista sve jako lepe reči. Ali, dakle, nismo imale zajedničku reč pobednicu. Onda smo uporedili naše reči, tih naših 10 reči. Bilo je reči koje su se našle na dva spiska. Naprimjer, Vesna Lompar i ja smo imali istu omiljenu reč ili dve Vesne su imali istu omiljenu reč. Ali, samo jedna reč se našla na sva tri spiska, a to je bilo praskozorje. I zato je praskozorje pobedilo. Praskozorje se samo nametnulo kao pobednik, jer ja namjerno nisam htjela da pobedi reč za koju se najviše učenika opredelilo, nego reč koju smo mi izabrale i sve tri smo se dakle opredelile za praskozorje. Kao što ovde stoji, i to je naravno važno, praskozorje je slovenska reč koja označava vreme pred izlazak sunca, kada zora praska, puca. Ova slika vidljiva je u složenoj tvorbenoj strukturi te imenice. Reč nosi duboku simboliku rađanja, početka, nade. Sami učenici, evo šta su u praskozorju rekli, čini mi se kao da puca uz prasak ljuska dana koji se rađa. Tako je objasnio jedan učenik. Onda reč označava početak nečeg novog, lepog i iskričavog, rekla jedna učenica. Praskozorje se odnosi na novi dan, novi početak i povratak svetlosti nakon tame. Ili, kako je rekla jedna učenica, ta jedna reč opisuje toliko mnogo. 10 učenika se opredelilo za praskozorje. I ono što je bilo posebno neobično, najmlađi učenik koji se opredelio za praskozorje, ne znam otkud se on tu našao, ali on ide u 4. razred osnovne škole. A najstariji završava srednju školu.
I tu dečicu smo okupili, poklonili smo im rečnik srpskog jezika jednotomni, pošto su pobedili, i bilo je interesantno videti ih sve zajedno. I kada sam pitala tog najmlađeg, tog dečaka koji, prosto mi nije bilo jasno da li je moguće da u ovo vreme, ovako kako jeste, postoji jedan tako mali dečak koji ima samo 10 godina, koji zna šta je praskozorje i najviše voli praskozorje. I prišla sam mu i pitala sam, a zašto baš praskozorje? Dobro, objasnio si, ali reci mi još malo. On kaže, pa kako da ne? Rođen sam u Zoru, majka mi se zove Zorica, učiteljica mi se zove Zorica, došao sa učiteljicom, i kaže, babica koja me donela na svet zove se Zorica. Tako da, eto, tako je i taj dečak objasnio, a devojčica koja je već gimnazijelka, i to je jedna moderna gimnazijelka, ona je objasnila kako jedan poznati rock band ima reč koja se, zaboravila sam kako se zove taj rock band, ima reč, ima pesmu koja se zove Praskozorje i koja je jako lepa i zanimljiva, i ona voli tu pesmu, i kaže, kada sam razmišljala koju ću reč, setila sam se tog rock benda. Dakle, reč živi, ko ću da kažem, i u modernom jeziku. Zato je Praskozorje pobedilo. Ali nešto što je važnije od pobednika, jer mi smo rekli da su nama sve reči njihove najlepše, ovo je u stvari jako važno. Ko je decu naučio najlepšim rečima? I mogu vam reći da su deca najčešće odgovarala da su neku reč koju vole čuli u svojoj porodici. Eto, pogledajte recimo kako je jedna Tijana Đokić, učenica 4. razreda srednje škole, kako ona objašnjava gde je prvi put čula svoju omiljenu reč beskraj. Ili Mlađan Mladenović, učenik 6. razreda, za blagouhan. Vidite, to je taj blagouhan za koje se opredelila profesorka Vesna Lompar. Moja baka je koristi, kaže dečak, a i često se javlja u staroj srpskoj poeziji kada žele da nam dočaraju kako nešto prelepo miriše. Dakle, nema veze sa ušima ili tako nešto, nego se odnosi na miris. Ono što je na mene ostavilo posebno snažan utisak jeste ovo što ću vam upravo sada pokazati. Dakle, ipak, kada biraju najlepšu reč, ko utiče na njih? Ipak na njih utiču i nastavnici. I pogledajte šta su rekli. I mislim da je to neka pobeda. Na kraju mislim da možemo, ipak ima neke nade. Namerno sam to ostavila za kraj. Recimo, jedan učenik je od učiteljice, kaže, gde je čuo za reč zavet? On kaže, od učiteljice je čuo za tu reč. Na narodnoj tradiciji su čuli za ognjište, za blagodarnost na veronauci, mrkosvestica, to je takođe jedna neobična reč, na neurologiji su čuli za reč mrkosvestica i zapamtili tu reč. Onda Mateja Grkljanović, učenik 7. razreda Srpske dopunske škole u Parizu, dakle i te dopunske škole u inostranstvu utiču na našu decu, čuju u svojoj školi za simboliku Nataline Ramonde. Onda evo je Leonora Čubrilo, takođe u srpskoj školi u Luksemburgu, čula je za Vidovdan. Naravno, nije ona čula samo tamo, ali tamo je proživela, na času nekom je proživela. Za mnogi od ovih reči ja sam sigurna da su deca čula i na nekom drugom mestu, u svojoj kući i tako dalje, ali su se prvi put zamislili nad tim rečima, verovatno na nekom lepom predavanju u školi. I to je nešto što zaista budi nadu. Prema tome, to što mi mislimo da deca nas ne slušaju, da nikakav trag ne ostavljaju naša predavanja, apsolutno nije tačno. Taj trag i dalje postoji i snažan. I još nešto što me je, moram reći, zaista obradovalo. Pisci utiču na našu decu. Dakle, evo nekoliko odgovora učeničkih. Gde ste čuli za vašar kod Dobrice Erića? Naravno da nisu čuli za vašar kod Dobrice Erića, ali prosto oni vašar vezuju za Dobricu Erića. Koliko je lepo to što vašar vezuju za Dobricu Erića, a ne za to što su joj čuli ne znam od koga i tako dalje. Znači, ta književnost, ono što pročitaju, to stvarno ipak, uprkos svemu, uprkos ovim medijima, uprkos svim ovim rečima koje sam ja vama predstavila, utiču pisci na njih. Božur Milan Rakić, Večnost Branislav Nušić, za Japuren. Dete je čulo negde, pročitalo za Japuren i vezalo za zmaja, luk za zmaja. I evo, pogledajte sve ostalo. I onda u vezi sa tim razmišljala sam koliko je taj izbor za najlepšu reč u stvari važan. Koliko god je to nam izgledalo na prvi pogled, nekako možda suviše tako jednostavno, kao da nismo baš Bog zna šta tražili od te dece. U stvari smo dosta toga saznali. Između ostalo, koji su pisci, ja sam vam ovde dala neke primere, ali recimo šta je mene iznenadilo. Ne možete shvatiti koliko Aleksa Šantić utiče na našu decu.
Aleksa Šantić, umro pre 100 godina. Ali on ima neki put ka deci. Što je jako zanimljivo. Šta to znači? To znači da kada izostavljamo neka dela iz planova i programa, mi moramo voditi računa o tome da se slučajno ne desi da nekog ko ima ovakvu moć nad decom danas, da njega izbacimo iz školskih planova i programa. To bi bila prava tragedija. I sad, zašto deca vole najlepše reči? Polako stižemo do kraja. Zašto deca vole najlepše reči? Evo pogledajte, badnjak simbol Božića, anđeo zaštitnik, beo simbolizuje čistu dušu i nevinost, duša simbol života i neprolaznosti, duša simbol života, ponovo, nebo predstavlja slobodu. Kako lepo deca razmišljaju i koje reči oni biraju. I zato, za kraj, pročitat ću svoj zaključak u vezi sa svim ovim koji sam i objavila. Uprkos globalističkim pokušajima da se poljuljaju temeljne vrednosti, naša deca na sreću utočište još uvek pronalaze u svojoj porodici, u svome domu, veoma su vezana za svoje ukućane, drže do vrednosti koje nose iz svoje kuće i kad treba da odrede ono što je najlepše, a oni najlepše izjednačavaju sa najvažnijim, uvek se okreću kao onom najdubljem u sebi, naučenom u ranom detinjstvu i gotovo nikad to najlepše ne traže u šljaštećim svetlima agresivnih, ispraznih medijskih sadržaja kojima smo okruženi, koje sam ja vama danas predstavila. Izbor za najlepšu reč budi nadu da porodica, pa i škola, snažno utemeljuju našu decu još uvek. Hvala na pažnji. Izvinite što sam odužila. Zapratite nas na Instagram i Facebook stranici, delite objave sa našeg YouTube kanala, pridružite se Viber zajednici i preuzmite aplikaciju za mobilne telefone. Vrhunski kulturni sadržaj, pozorišne predstave, koncerti, izložbe, predavanja, bogat filmski program. Samo za vas i zbog vas, Dom kulture Čačak.